Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je danas da je uništilo dve rakete ATAK-MS američke proizvodnje, prvi put od početka rata u Ukrajini. U protekla 24 časa uništene su dve operativno-taktičke rakete američke proizvodnje ATAK-MS, protivvazdušna raketa S-200, dve antiradarske rakete HARM i dva sistema HIMARS, navodi se u saopštenju prenosi RIA. Podsjetimo, ruski ambasador u Vašingtonu Anatolij Antonov je pre nedelju dana izjavio da su SAD napravile ozbiljnu grešku odlukom da Ukrajini isporuči taktičke rakete ATAK-MS, a posledice ovog koraka bit će veoma ozbiljne, saopštio je, nakon što je Kijev potvrdio njihovu upotrebu. Posledice ovog koraka, koji je namjerno skrivan od javnosti, bit će veoma ozbiljne, saopštio je ruski diplomata na Telegramu prenosi Reuters. ATAK-MS je operativno-taktička balistička raketa američke kompanije Lockheed Martin, koja ima domet do 300 km. Bela kuća je utorak potvrdila da je nedavno isporučila rakete tipa ATAK-MS Kijevu, koje mogu da pogode ciljeve na udaljenosti do 165 km.